Γιώργη. Знаме и бизнисмени кои су милионери, мултимилионери, кои су изварали своје радники, све живо, нису им исплаћивали лични дохотки, ти радници су их добили на суду, ради се о неколико стотина радника, којима је дугована плата која је у просеку била 40-50 хиљада месечно, па помножи то са броје месеци, па помножи све то, озбиљне суме, са озбиљни затезни каматама. Kad dođu da mu ovi, njemu izvršioci ne smiju da dolaze. I ako mu dođu za jednog, ništa se ne vodi na njega. I onda ti pitaš u poslovnom svetu, ja evo te pa ne ide bre, prvo tim ljudima koji rade, koji tamo zarađuju to krvavo, foliraš ih mesec, pa ih foliraš dva, pa ih foliraš tri, pa četiri, pa oni kad vide da više nećeš nikada im platiš, oni odu, pa besne, pa ne mogu, pa ovo, pa ono, i sad ti posle toga prodaš tu firmu i sad si ti bajar, napravio si pare. Ali poslovni svet kaže, to je odličan poslovni potez. Hej, pa ja da se tako bavio biznisom, znaš, meni prvo niko ne bi ni smeo da dođe ništa ni da mi traži da mu vrati. Mrš bre, nema para, šta hoćeš, ne dam ti, i gotovo. Ne bi se krio iza sudova, ne bi se krio iza bilo koga. Ne dam i zdravo da sam ja tako se bavio tim. Ja zato ja nisam mogao se bavim tim. Jer ako je to normalno, normalan potez u biznisu, kako ja mogu budem biznisom? Nema šanse. Ja mogu da budem to što jesam i zdravo. Kome se sviđam ovako? Sviđam se. A ne sviđam se ogromnoj većini ljudi koje poznajem i koje ne poznajem. Jako malom broju ljudi ćeš da dija kaže, a, njegovi su kodeksi prihvatljivi, super, ovo. Ne. Ogromnoj većini se to ne sviđa. Vide šta je sadašnjica. Vide kako rezumiju. Prevari ti te jadne ljude koji ne daj im platu, posle prodaj firmu sa toliko radnih mesta i sve, sve ti je to super, sve ti je to obezbedio neko da ti dobiješ povoljne kredite za ovo i za ono, za nešto što uopšte ne može se ni proda ni ne vredi, ali nema veze, to ti je lepo sređeno, ti nisi uložio nikav svoj kapital koji si imao, opet si na neku foru dobio u tim prevratima silnim, da sam ja protiv ulice i svega toga, jer znaš šta posle sledi, klasična otimačina, pljačka i sve. Ima sad dovoljno ljudi koji pljačkaju ovu zemlju, da ne moraš sad i ti da dolaziš novi neki, jer ovi što su pljačkani već su provaljeni, ne mogu više da idu. Daj ti, nemoj sad ti takav da mi dolaziš tu, da mi rušiš grad i da mi zavodiš teror narednih 12, 13, 15 godina, kao ja sam, kao da hoće neki krug da se obnovi ovde u Srbiji. Znaš, tako kao u bojštinu, bilo ko da dozvoli, to je katastrofa. Mi bolje 5. oktobra da smo im se oružano suprotstavili, da smo raščistili, da li je to bila krađa, da li nije, mada je tu bilo tesno, pa su bila teška vremena, pa rat u Hrvatskoj, pa rat u Bosni, pa rat na Kosovu, pa bombardovan Beograd, pa je narod propatio. A sad, brate, mir, ja ne znam, hvala Bogu, pa u Srbiji, Srbija pamti i veća razdoblja mira. Ali kad hoćeš samo da ti je mirna glava i da ne razmišljaš da li će sutra ti padne neka bomba, da ideš u sklonište, da ti pucaju prozorka stakla, to ove generacije pojma nema.